Gojković izazvala je burnu reakciju na internetu kada je u zvaničnoj poseti Iranu bila obučena u hidžab, a samo je ispoštovala protokol. Ekipi Telegrafa otkrila je gde ide u sledeću posetu. Mislim da će to biti Rusija. Kako ćete se šubaru staviti? Pa napolju, ako bude hladno svakako, njihov diplomatski protokol je sličan našem, ali ja se uvek pristojno ponašam i od mene ne treba da očekuju da izgledam kao holivudska zvezda i da dok radim gledam u fotoobjektiv pa da više pazim da li sam lepa ispod marame, ja više volim umesto tela da se primeti moj mozak. Odelo ipak ne čini čoveka. One koje misle da ne treba to da rade, neka ostanu polugole, onda šta da im radim. Ja ne mogu stvarno da im pomognem i u privatnom životu su me roditelji vaspitali da pristojno izgledam i da poštujem uvek domaćine koji me zovu da dođem u goste. I nastavit ću tako da se ponašam.